Danas se nalazimo na ovom fantastičnom poljoprivrednom dobru, mogao bih slobodno tako da kažem, eparhije Raško-Prizrenske i ovde smo između ostalog da bih se i uverio koliko je Kancelarija za Kosovo i Metohiju učestvovala u jednom velikom zajedničkom poduhvatu i projektu izgradnje ovog fantastičnog dobra koji između ostalog treba da predstavlja i jedan zatvoren sistem samoodruživosti, a s druge strane može da posluži kada vidite po fantastičnim i poljoprivrednim mašinama i zgradama koje su izgrađene i kako sve funkcioniše, jedan primer funkcionisanja i proizvodnje kada je reč o poljoprivredi. I mi ćemo i dalje nastaviti da pomažemo i ovo poljoprivredno dobro i uopšte našu Srpsku pravoslavnu crkvu ovde na prostoru Kosova i Metohije, konkretno eparhiju Raško-Prizrensku, i dok neki drugi uništavaju, pale, skrnave, mi smo tu da pomažemo našu crkvu, da gradimo i podižemo, zato što je naša Srpska pravoslavna crkva ovde na Kosovu i Metohiji stožer duhovnog opstanka i ostanka našeg naroda na Kosovu i Metohiji zajedno sa svojom državom Srbijom.